VRV, NZM, možemo sutra, hoćemo na dejt ili je to već cringe? Ghostovao me je i mutovao svugde. Jesmo se razumeli? Ovo je svakodnevica u razgovorima generacije Z. Da li nam mlađi naraštaji menjaju jezik? Evo šta kažu Užičani. Da li razumeš ljubavni reči koji koriste Z, deca Z generacije, znači tipa dating, ghosting? Razumem zato što znam engleski, razumem šta to znači, ali ne volim što se koriste anglicizmi, zato što pričam srpskim jezikom i treba tako i da se izražavamo i mnogo lepše zvuči. Pa ponešto, ne sve, ali ponešto. Koristiš nešto od toga? Slabo, baš slabo. Ja sam više old school. Obično su te najviše koriste koje ste vi sad spomenuli, ali to su te dve reči koje su sad, da kažem, najviše zastupljene, najviše popularne. Pa dejtovanje kao izlaženje zajedno, ghosting kao odbijanje. Da li si bila u prilici da ti se neko, recimo, udvara se tako tim novim rečima, da te pozove na dejt ili... Pa jesam, za dejt. Ja, znaš još neko od ovih reči koje se koriste sad? Pa... Ghosting kao odbijanje. A kada ste vi poslednji put bili na dejtu? Ko vam je vrh, a ko vam je cringe? Da li vikendom binđujete, da li izlazite, ali bez kinte? Oko čega je sada hype? Za koga kažemo da je slej? O tuđicama i novim rečima u srpskom jeziku kod mladih razgovaramo sa Jasminom Kojić, studentkinjom Filološkog fakulteta i piscem Brankom Stevanovićem. Dobro jutro, hvala vam što govorite za Probudi se. Branko, evo recite mi odmah na početku, da li ste me razumeli u ovoj najavi? Dobro jutro, savršeno sam vas razumeo i molim vas, ako ovo postujete, tagujte i mene. Hoću, obavezno. Jasmina, verujem da ste me vi razumeli, ali pitanje je koliko roditelji sada razumeju svoju decu. Dok smo spremali ovu temu, jedna koleginica sa televizije mi je rekla, nadam se da će doći vreme kada ću razumeti svoju 20-godišnju ćerku. Da li je to sada moguće ili je jezik trajno promenjen ili je to od uvek tako i prirodno i treba da se menja? Pre svega, dobro jutro i hvala na pozivu. Znate kako, vremenom kada ova generacija poraste, doći će do toga da će taj govor postati najnormalnija stvar i to neće biti osobina govora mladih. A opet, sljedeće generacije će smišljati neke nove načine kako da se razlikuju, jer svaka generacija ima neki svoj interni govor, kao što je to recimo bio šatrovački jezik prije. Mladi ne žele da se razumeju sa starijima, ne žele da ih razumeju roditelji, profesori, bake i deki, tako da smišljaju načine kako da se istaknu, da se razlikuju, a upravo interni govor je jedan od sredstava kako će to podstaći. I to svakako ne treba samo kritikovati, jer to je stvar odrastanja, prosto to je neki mladalački bunt. I samo tu je velika uloga profesora i nastavnika srpskog jezika da rade na tome da deca treba da bogate svoj rečnik, da čuvaju svoj maternji jezik i da ih savjetuju da što više čitaju i da prosto znaju gde taj jezik smije da se koristi, a gde ne smije. Gde je ta granica? Evo, pošto sad kažete da je postojao ranije šatrovački, ja se sećam i utrovačkog, i to je prosto bio jedan deo folklora mladih, ali razlika je sada u tome što smo mi recimo imali pozemljenice iz engleskog jezika, a sada je veliki broj tih pozemljenica i iz gaming industrije, odnosno industrije igara, i ja sam preuzela taj govor, i dosta je i sa interneta. Dakle, pitanje za oboje je i koliko je onda i internet kriv i društvene mreže za ovu promenu. Pa ja ne bih rekao sad tako tim oštrim rečima internet je kriv, društvene mreže su krive, nego jednostavno internet i upotreba zapravo interneta je doprinela tome da se napravi nekakav govor koji čak nije ni kako bih rekao, jedinstven, već u zavisnosti od struke. Informatičari imaju svoje termine, oni koji vole muziku, prate muziku, imaju svoje termine i toga je uvek bilo. Zaista u starijim generacijama također i od toga se ne može pobeći. Žargon, čak je u dva navrata je objavljen rečnik žargona, možda čak i tri, koji je svima nama zanimljiv, ali je postojao žargon uporedo sa, žargonski govor uporedo sa kvalitetnim jezikom. I činjenica je, mi smo malo razgovarali o tome između sebe, činjenica je da se jezik danas posmatra kao
sredstvo komunikacije, odnosno služi za razmenu informacija. I mislim da sam negde pročitao da deca danas koriste svega 300 reči srpskog jezika u svakodnevnoj komunikaciji. Nekada je to bilo 10 puta više. Da li su onda te najmlađe generacije i najpodložnije ovome što je internet podstakao? Pa mislim da jesu, zato što su, ako već moram tako da kažem, imam utisak da su savremene generacije praktičnije, komunikativnije su zaista, nema ustručavanja ni u međusobnoj komunikaciji, ni u upotrebi tih savremenih tehnologija. Oni se prosto, naročito ovi zeci, oni se rađaju sa tim znanjem, kako kaže jedna moja koleginica, nas iz Baby Boom generacije poznaju po tome što ubadamo u telefon kaži prstom, a oni listaju palcima. I mislim da ne možemo mi sada vratiti vreme unazad i onemogućiti decu. Svet je postao otvoren kao na dlanu. Ne postoje više granice. Informacija za delić sekunde stigne s kraja na kraj sveta, a oni su u međusobnoj komunikaciji. To je sasvim u redu. Postoji nešto drugo što je važno. Kao što znamo, jezik je osnovno obeležje naroda. Dakle, sve ostalo može da se nadomesti. Jezik, ako se uništi, ne može se ničim nadomestiti. Narod prestaje da postoji, utapa se u drugi ili jednostavno nestaje sa istorijske scene. Ono što je zanimljivo jeste da postoje deca i naravno to su deca koja su baš u velikoj manjini, a to su deca čitaoci koji neguju svoj jezik i to su naravno i studenti kao što Jasmina Filološkog fakulteta koji uče druge jezike, ali ne zapostavljaju svoj. Dakle, za mene je jezik kao pisca zapravo ono u čemu se ja odlično osjećam, što koristim kao što se koristi prevozno sredstvo u gradskom saobraćaju, ali također imam običaj da kažem, reči su moje igračke od kojih ja stvaram nešto zanimljivo. I mislim da deca treba da imaju takav pristup. Znati mnogo reči koje označavaju isti pojam je lepo, zato što je svaka reč našeg jezika lepa kada se nađe tačno na onom mestu za koje je izmišljena i nije svejedno koji ćete od sinonima iskoristiti. Da li to onda znači da ove nove reči također mogu da uđu u pesme, priče, u književnost? Pa po mome mišljenju da. I ne ustručavaju se od toga savremeni autori, stvaraoci. Postoji jedan, kako bih rekao, važan detalj. Postoje pisci za decu i mlade koji se trude da deci budu što razumljiviji i koriste samo one izraze koji su deci u svakodnevnom sporazumevanju poznati, želeći da budu, kako se to kaže, na prvu loptu shvaćeni. I postoje autori koji se trude da koriste lepe, kvalitetne izraze, bez obzira na to da li ih deca razumeju ili će pitati starije, a ovo je sad jako važno, pitaće nekoga starijeg, ako je to neka školska lektira, onda će tu biti prosvetni radnik, ako je domaća, onda će tu biti roditelji ili roditelji njihovih roditelja koji su važni činioci. Ne zaboravimo da su bake i deke oni koji deci čitaju priče za laku noć i zahvaljujući kojima deca se uče i mudrosti predaka i lepim rečima. To je jako važno. Znate, da mi ne kažemo ovo dete ne razume, pa nemojmo ni da mu damo to u ponudi termina ili književnih izraza, jeli? Već hajde da odnegujemo kod dece poimanje i onoga što je malo istorijsko. Sad da vam kažem, ne mislim ja pritom da dete treba da vežba onu brzalicu raskiseli, šeliti se, opanci, ali ne moramo, brate, ni onu čuvenu koju često govorim, verifikovati, šeliti se sertifikatima kompetencije za edukaciju i tako dalje. Jasno. Jasmina, koliko, pošto studirate na grupi za srpski jezik i književnost, kod mladih je ovaj jezik prisutan prosto da bi bili in i da li se onda on u nekom trenutku preraste?
Sigurno da da. Oni to koriste da bi bili in, da bi bili cool. Mi smo u martu ove godine u okviru manifestacije Mart mesa srpskog jezika imali jednu radionicu u Studentskom kulturnom centru koja je upravo bila i posvećena jednim delom govoru mladih. I moj zadatak je bio upravo te skraćenice da malo proučim, da vidim sa okolinom. I kada sam pitala omladinu, konkretno imam i brata koji ima 14 godina, tako da je bio odličan ispitanik, zašto koriste, to je uglavnom da bi bili in, da bi bili cool, a s druge strane veliki faktor je ušteda vremena. Jer danas se veoma brzo živi i oni gledaju na svaki mogući način da to vrijeme uštede, pa čak i dok kuckaju poruke. A da li onda upravo u tom smislu neke nove reči koje koristimo mogu da budu zapravo i sa pozitivne strane gledane? Recimo, čula sam da mladi jako često koriste reč slay, a to je da bi ohrabrili pripadnicu ženskog pola u svojoj nezavisnosti. Kako bismo mi to mogli da prevedemo onda na srpski? A da bude u jednoj reči. Da, to je nezgodno malo. Da, možda je... Pa bio je na pokušaj da se sve te reči prevedu, pa smo imali ono duhoklonuće, ne znam, susramlje i šta već, ali to meni se čini da je to nekako na silu više i da to nije toliko ni zaživelo, svesni smo toga koliko je prošlo od toga, a da nije imalo nekog efekta. Tako da prosto to što vi kažete, nemamo neku zamenu, nemamo adekvatnu u jednoj reči da, kako da prevedemo. Ajde da probamo neke od ovih reči da, da prevedemo. Šta je u srpskom žargonu ghosting? Ghosting. To je nešto kada se dopisuju na društvenim mrežama i onda neko prestane da se javlja. Da, odjednom nestane kada. I onda, kako sam ja čula, pored ghostinga postoji i zombing, a to je kad prestane da se javlja pa se onda vrati. Meni je palo na pamet, povampirio se. Eto. Onda je ono prvo, recimo, iščeznuće, iščeznuo je sa mreže. Da, ali, pa jeste. Povampirio se. Tako. Kada pričamo već o rečima, u toku je i konkurs o najboljoj novoj srpskoj reči. Do kada on traje? Pa, prošle godine smo ovdje u studiju Veljko Žižić iz Londona, koji je, je li ono što kaže, glavni u tome, na tom sajtu Mala biblioteka, gdje postoji i literatura, elektronske knjige, najraznovrsnije. Prošle godine je bio raspisan taj konkurs i upravo ovo što Jasmina kaže, te reči, duhoklonuće, zascenje, recimo, za backstage i tako dalje, bile su u opticaju, pa su se neke i primile, vidim, među mladima, neke kroz šalu, ali funkcionišu danas i vidim da su, zahvaljujući tom konkursu, počeli da razmišljaju o tome koje reči bi mogle da zamene one koje se zaista koriste baš u tim razmenama poruka na internetu ili već preko putem mobilnih telefona. Ove godine je raspisan konkurs 15. maja i trajaće do 15. septembra na sajtu Mala biblioteka ili Nova srpska reč, može se naći nešto više. Jeste li vidjeli neke predloge, je li vam je nešto primuklo? Ne, mislim da je do 15. septembra rok da se dostavljaju predlozi. To mogu da budu nove reči ili čak i neke kovanice koje su nastale upotrebom starih i novih reči, zapravo ako se da maštovitosti na volju. Postoje još dva konkursa. Jedan je ovaj koji smo pomenuli pre nekih godinu i po. U martu je izabrana najlepša srpska reč, a to je Praskozorje, i to je baš Društvo za srpski jezik u saradnji sa studentima Filološkog fakulteta napravilo anketu. A jedna grupa, mislim na Instagramu, koja se zove Dnevna doza pravopisa, je nedavno proglasila za najlepšu staru srpsku reč, beše reč Dabome. Dabome. Da li mladi danas znaju šta je Dabome? Evo, imate brata od 14 godina, da li mislite da on zna šta znači ta reč? Pa verovatno da bi, pošto ja nekako trudim se da ga što više motivišem da čuva srpski jezik, da ne koristi te skraćenice i to. I vi se, na primjer, kad biste pogledali istečke iz tih poruka mladih, ja pretpostavljam da roditelji tu ništa ne bi razumeli. Čak i ja, koja nekim dijelom pripadam toj generaciji, često ne razumijem te skraćenice, te izraze. Tako da... Evo, Branko je malo prespomenuo kovanice, a znamo i da je Laza Kostić imao kovanice u svojoj poeziji, pa se u Santa Maria della Salute spominje bezljenica. Koliko su na Filološkom fakultetu, kako bih rekla, strogi u korišćenju književnog jezika, odnosno koliko su otvoreni prema korišćenju žargona?
Pa svakako, rekla sam i na početku, to se ne kritikuje i žargon prosto mora da postoji. To je jedan deo razgovornog jezika koji nije deo književnog standardnog jezika i on živi uporedo, kao što ste i vi rekli, dakle on živi uporedo sa književnim standardnim jezikom i njega je uvek bilo i bit će, to je prosto. Sad to je toliko rašireno zato što imamo i društvene mreže i globalizacija, internet i sve, zato je to toliko rašireno. Pre toliko nije ni bilo, nije moglo prosto da se širi ni taj šatorovački ni to, ali danas je takvo vrijeme, 21. vijek, tako da... A Branko, što vi mislite? Da li je možda upotreba starijih ljudi sa mlađima, recimo, da zamislimo da sam ja profesor u školi i da koristim taj jezik, da li bi mi to onda otvorilo neki put ka lakšoj komunikaciji sa njima, upravo zato što oni misle da ih niko ne razume, da su oni potpuno sami, dakle, da bi mogli na taj način da se napravi neka konekcija, da budemo bliski? Pa vidite, mislim da je jako korisno da mi budemo u toku i da znamo šta te reči znače. A sada da podržavamo i da širimo njihovu upotrebu, verujte da nema smisla. Jer mi taman, recimo u mojoj generaciji se koristio izraz baš je ovo fest. Pa je onda bilo super. Pa je onda bilo ekstra. Kod mene je bilo pa cool. Pa je onda bilo cool i sada je vrh. I to. Znači, prosto to ide svojim tokom i svaka generacija ima kao neku vrstu svog šifrovanog sporazumevanja. I to je lepo. Generacijski se oni vrlo lepo i vrlo dobro razumeju, ali kažem pod uslovom da se ne zapostavlja sva lepota, važnost i funkcionalnost jezika, književnog jezika. I upravo na tome treba raditi. Mi ne treba da odustanemo od toga. Kad govorimo o tome, pre svega imamo u vidu knjige za decu. Znate, one su nekako postale, kako ja imam običaj da kažem, posne. I sve više liče na knjigu snimanja ili na nekakav nacrt scenarija. Nemate vi tu nekih lepih opisa, nemate ni opisa likova, ni opisa ambijenta, nego samo događaje koji se smenjuju. I mislim da je za to krivo upravo to ubrzanje o kome je Jasmina govorila. Dakle, svet se jako ubrzao, a zatim i taj potrošački mentalitet. Mi se koristimo kao neku vrstu potrošnog materijala, pa tako bude i sa jezikom. Dakle, koristimo ga zato što je praktično upotrebiti određene reči na internetu, skraćenice. To nije, odmah da se razumemo, to nije, kako bih rekao, za malo da kažem, pogodilo. Nije snašlo samo srpski jezik. To se dešava i u nemačkom, i u francuskom, i u engleskom. Vidjeli ste da oni koriste i cifre u sklapanju rečenica, te skraćenice koje su njima jasne, a i mi ako malo napregnemo mozak, razumećemo. Inače, kad pomenuste Lazu Kostića, hajde da kažemo i to. Šekspir je u svojim dramama uveo na hiljade reči koje su postale standardne u engleskom jeziku. Dakle, književnost također utiče na kvalitet jezika, kao što i ulica, naravno, i svakodnevno sporazumevanje utiče na kvalitet jezika. Ali ono što je najvažnije jeste naučiti decu da budu jasna prilikom izražavanja svojih htenja, misli, namera. I to mogu samo uraditi, rekao sam, postoji jedan mali broj. Znate, nije nikada čitanje knjiga bilo masovna pojava. U svakom odeljenju u osnovnoj i srednjoj školi, a verovatno je sada već i na fakultetu tako, vi imate u svakoj grupi jednog ili dva pasionirana čitaoca koji zapravo, zahvaljujući tom čitanju, bogate svoj svakodnevni govor. E pa tu moram samo da se nadovežem i da kažem da je meni moj profesor Miodrag Pavlović na Filološkom fakultetu rekao da kod Srba zapravo nije problem što ne čitaju, nego je problem koje pisce biraju. Mnogo vam hvala na ovom razgovoru i hajde da svi napregnemo mozak i da do 15. septembra probamo i mi da pošaljemo neki predlog na taj konkurs za najlepšu novu srpsku reč. Hvala vam još jednom. Naši gosti bili su Jasmina Kojić, studentkinja Filološkog fakulteta i pisac Branko Stevanović.